Ključ od apartmana. Šta radiš? Jeez. Je ledeno more? Tamo. More, kako je more, je ledeno? More slano. Je ledeno? Nešto ima, nešto nema. Devetog još ima turista, još ima kupača. Ledeno more. Tamo. More, kako je more? Ledeno. More slano. Je ledeno? Mokro. Je ledeno? Je malo. Hvala. Nije za mene. Je, za mene je, ja sam. Hvala. Evo opet. Je sa iz ovoga iz restorana, eh? E. Jedno sam ja u dugim gaćama i patikama. Evo, žena se još neka kupa.
Ne sluša pas. Dvista kuna. 90 kuna. Krunica. Puno. Cheese. Hello. Ima još turist. Jahte odma u centru. Još ima kupača. Turista. WC javni, da vidimo se šta plaća WC javni. Je li ovo vaša mačka? Nije. Šta radi? Mislim tu je, sa ulici. Spava? Spava, kako. I po noći ako na klupi je spava. Aha, simpatična je. Mačak. A, mačak. Ima pišu, jel? Odnesi ga, sobo onako hoćeš. Pitao mi je skroz. A gdje ću s njim? Ne znam gdje ću s njim. Ja imam 5 mačaka doma ispred kuće. Ja imam, vidim doma. Vi ovdje ima gori još ko žene, na sve ima i bar 10 skupa. E. A nekoga ostavi? Ja odnedi ono.
Negdje početkom 8. mjeseca su ga doveli i ono ostavili ga kako. Ono, kućni je ono, tukam skroz. Baš šteta ovako da ostane na ulici. Je, šteta je. Prosti. Treba ga nekako udomiti. A živi na ulici? Na ulici, ono, spava recimo tu ili ovako na klupi ili tamo sa druge strane stane tamo ispod noga stabla. Da, je šteta je. A veliki je veći i stariji, ja moram, nije baš... Ne, znači govoriti, znači on je bija, znači, a nije baš upolak, ali ono, bija dosta manji nego ono kada dođe tu. Sada već je malo narasao, Ja mislim da to mora biti, da je to peti mjesec da se ugodi. Neko ga je ostavio, ali? Je, ostavio su ga. Ajde, to ljudi, našlo, uzmu, nakon našlo svojenju, je. Malo držu u kuću, jednak ga daš kao novo. Ko te ostavio? A, Ljubljice. Ko te ostavio? A? I neće daš ništa, neće ugristi ništa, baš ono, baš je naučio na ljude, tako da. Ko te ostavio? A, Ljubljice. Ko?